Zipping. Na Kopaoniku ima više od 15 cm snega, neke staze su već proradile. Pre zvaničnog otvaranja skijališne sezone, onome šta se sprema tokom zime, razgovaramo sa direktorom Skijališta Srbije, Dejanom Tikom, a o spremnosti najvažnijih ljudima na planinama, članovima Gorske službe spasavanja, čućemo od Lazara Jovanovića. Oni su naši današnji gosti. Dobar dan. Hvala što se odnosno na pozivu. Da, ozbiljna stvar, ti ne skijaš, tako da ti ne treba spašavati. Hvala samo sa sanka. Jeste. Dobro. Na klisku. Da. Ozbiljna stvar, skijališta nisu samo na Kopaoniku, ima na više tako lokacije u Srbiji. Imali smo pre nekoliko godina i primjere nestanka ljudi, gospodina Takača, ali tako, i drugih primjera. Nije ni bezopasno, ali tako, zimskim uslovima naglo se menja i vreme, i klima, i sve. Pogotovo na Kopaoniku, tako. Magla brzo dođe i ljudi se zagube, ali tako. Ali nekako svi vole najviše Kopaonik. Čini mi se, kad dođe ta zima, kad dođe to skijališta, svi idu na Kopaonik. Svi uvek idu na Kopaonik. Znaš i sam kako to ide. Postoji i druge planine, tako i svi skijališta. Ali tako je. Znači, od skijališta potpadaju Kopaonik, Stara planina i Zlatibor. Da. Ali nekako je Kopaonik najrasprostranjeniji u turističkoj ponudi kod nas, tako da njemu najviše pažnje posvećeno. Šta se sprema za ove skijaše i bordere, Sarapan board vozi? Šta se sprema za njih do marta? Mi sa kliskom možemo svuda, nama je sve u redu. Zna, nekad je do maja da se, jel tako, protekne sezona. Iz vaših usta u Božije uši, da nek to traje do kraja maja, pa će biti onda odlično. Pa znate šta, Kopaonik, zvanična sezona kreće od 8. do 11. je ski opening na Kopaoniku. Mi smo otvorili, znači, od 1. decembra skijalište, tako da svi korisnici već mogu da, znači, pre zvaničnog otvaranja. Snega ima dovoljnog, tako prirodnog. Snega na stazi ima prirodnog dovoljnog, znači vremenski uslovi nam dozvoljavaju da sistem za veštačko snežavanje radi besprekorno i temperatura je i noću niska, tako da su uslovi za skijaše i za bordere odlični. Također, znači, nabavili smo i jednu novu, najsavremeniju, takozvanu ratrak, tabar snega, Wolf, tako da i sama pripremljenost staza bit će na vrhunskom nivou. Ne, topljenja, tako, otapanja. Pa sad, to sve zavisi i od dnevnih vremenskih uslova, ali da ono što je do nas da pripremimo stazu da bude u idealnom stanju, bit će određeno. Dobro, hoće li tako biti na Kopaoniku, hoće li tako biti na Zlatiboru i Staroj planini? Svakako, svakako, svakako. Znači, na Staroj planini ski opening je od 15. do 17. na Zlatiboru od 22. do 24. decembra i tamo, znači, osnežavamo staze na Staroj planini Jabučko ravnište osnežavamo, a na Torniku, Čigotu i Tornik, znači, staze, znači, osnežavamo. Tako da bit će snega, nadamo se, i tamo. Da, a ako nema snega, ima topova, ali tako onih, pa onda... Ima topova, pa možda se grudva. Dakle, evo da pitao mi je Lazara, kada je u Gorskoj službi, dosta tu ima aktivnosti, ali tako, u toku sezone, dešava se da se sagube i deca i odrasli matori, ali tako, senilni? Pa dešava se, ima svakakih problema, da kažem, ali to nije ništa neobičajeno, generalno za svaki boravak u planini ne odstupa od nekih redovnih stvari koje se dešavaju svuda po planinama. Skijaški centar svakako privlači veliki broj ljudi. U zimskom periodu ima tu i skijaša, ima i ljudi koji su došli da uživaju u planini kao takvoj. Mi smo, da kažem... Ali ima i opasnih situacija kad nekog izlačete, ali tako, iz nekog, ajde da kažemo, gadnog položaja. Nije to tako nijednostavno? Pa nije, zato se pripremamo, zato učimo, zato radimo i preventivno, pred početak sezone sa kolegama iz skijališta, već, da kažem, više decenijska saradnja je u pitanju, dosta stvari smo prošli zajedno i dosta toga već znamo kako će otprilike se odvija, pa u svaku sezonu već ulazimo pripremljeni, tako da nema tu nekih, da kažem... Šta su najčešće greške, u čemu su? Idu van staze, odlaze na neku drugu stranu, ona me ne ubeđivala da se skijam tamo prema Kosovu, ja rekao, ne je tamo staza, ona jeste, malo mi sam poginuo. Malo da probamo. Pa nema veze, tu smo momci iz Gorske službe, neće ti biti ništa. Neće ti biti ništa, i misli nešto mali, nećemo te 100%. Kad više ne bude, onda... Znate kako, ljudi su avanturisti po prirodi uglavnom, i onda vole da istražuju neke svoje granice, što nije baš u svim slučajima pametno, zato što uglavnom ljudi dolaze na skijalište nepripremljeni fizički, da kažem, veliki udeo u svemu tome što može da, do svega čega može da dođe, imaju zapravo oni sami,
jer planina sama po sebi nije igra, a skijanje je također, znači, da nije kraći, da magla, mnoge tu su svi stvari, uslovi koji mogu da naprave problem. Morate doći bistre glave, fizički spremni, došli ste da se bavite nekim vidom sporta i za to morate da budete pripremljeni apsolutno da biste se time bavili, da biste uživali na pravi način. Dobro, bilo nekih komičnih situacija, čujem da je jedna žena tražila da joj se pronađe hitno dete ili koji je bilo na stazi, a ona ima 30 godina, ali tako dete. A, bilo je sve. A muž se nešto zaglavio sa ljubavnicom dok je žena tražila, ali bilo ti slučajeva, tako? A dobro, kako, te naše situacije... Ima brat tamo diskrecija, ja sve pitam, izvini, molim. Te naše komične situacije prerastu u jako brzo urbanu legendu. Tako da, kad prođe iz više usta, dobio je epiloge koje... Znači, tačno je ovo, ali tako? Pa, dokle sad, nećemo otkrivati, pratite nas u sljedećoj emisiji. Dobro. Nastavlja se, ali tako, nastavlja se. Sad ili kažete nam, evo... Super je sve ovo, i zabava, i dobre staze, i dobri uslovi za skijaše i sve ostalo, ali svi kažu ski pas mnogo skup. Kažu da je dosta skup, kaže sedmodnevni, recimo... A ti se meni ubeđivala, samo plati, to ti je džabe. Pa normalno, kad je tvoja kartica, je sve džabe. Dobro, dobro. Moja kartica, onda da se mi saberemo, znaš. Kažu da je mnogo, da je to skup. Pa znate šta, gledajte, u poređanju sa ski centrima u okruženju, imamo one ski centre koje su... po identični po kvalitetu usluge. Jasno. Koji pružaju, znači Kopaonik je najjeftiniji u okruženju. Znači, ako uzmemo na primjer šestodnevni ski pas koji je najrasprostranjeniji, cena tog ski pasa je prevedena u eura, da kažem, neki 115 evra. Najbliži po kvalitetu Kopaoniku je Banjsko, Bugarskoj, tamo je cena tog ski pasa 170 evra. Da ne pričamo Švajcarska, Italija, gdje je to sve preko 300 evra, tako da... Znate šta, Mi kaže Švajcarska džabe, Italija to skoro ništa. Evo kako šta vam priča. Tako da nisu baš tačne te tvrdnje da smo mi najskuplji u regionu. Ne mislim da smo najskuplji, nego prosto nekako ljudi kažu, ja, sve to sjajno, ali ski pas, kad dođem ja, pa muž, pa dvoje dece, pa još onda dođe uvek neka najbolja drugarica. Dobro, ali znate šta... Ti nemoj da ideš sa mužom, nek te vodi ljubavnik, nek platiš. Što ti da plaćaš mužom? Da ne prošim kuću. Ali upravo iz tog razloga mi smo, znači, imali u pretprodaji preko našeg web shopa prodaju ski pasa gdje je bio popust 15%. Pa sad za vreme ski openinga popust je 70%. Čak 70%? Tako je. Tako da onda imamo i topski vikende tokom sezone. Dva u januaru, dva u februaru, jedan u martu, jedan u aprilu, gdje je popust 10%. Sad za vreme ekspozima koje traju od 1. do 4. decembra bio je popust 10%. Tako da sve to može da se kompenzuje ukoliko se prati, a to već aktivni skijaši znaju, tako da nije neki problem veliki. Tako da nije to toliko strašno. Nije strašno. Nije uopšte strašno. Da, to je vrlo fino. Evo, povući će ja svoju karticu pa neki izražaju. Ajde, ne vezi, Lazar, za krenu samo reći koliko ima aktivnih članova Gorske službe spasavanja i koliko će vas biti na planinama ako mi se Sara pa izgubi. A nećemo da se gubimo, nema potrebe. Pa evo ovako... Ma izgubit će se on 100%, nego znam koliko vas ima. Imamo mi lokator za Sarapu, tako da. Na nogi su će on nekako nađe. Od samog osnivanja preko 1000 ljudi je prošlo kroz Gorsku službu, ali da kažemo da je brojka aktivnih spasilaca svake godine se vrti oko 250, što znači da svake godine 250 ljudi overi licencu, odnosno dobije dozvolu za rad u toj godini. Jer ništa ne prepuštam na slučaju, ljudi pored ovog volonterskog posla koji obavljaju imaju svoje obaveze, ali da bismo bili sigurni da su spremni za taj posao koji obavljaju, svake godine od početka septembra do kraja, do sredine novembra se vrši, da kažem, licenciranje za predstojeću sezonu, tako da 250 je neki broj koji je spreman da odgovori i za rad na skijalištima i za bilo kakvu intervenciju koja može da se dogodi na teritoriji Srbije. Dovoljno. Želimo vam uspješnu sezonu, a vama što manje posla i eto. Mi baš čekamo vas. Dolazimo. Da se izgubite. Ne, kaže dolazimo, kada se rekli će ja pručim karticu. Dobro. Imate bi rekao, nemamo vreme na radiju. Platit ću ti gorivo do kopa. Ajde, govorili smo se, može. Čitaj na.